Zbog korone i izolacije i vid nam je ugrožen. Istraživanja u Holandiji i Kini pokazuju da je kratkovidost u porastu, posebno kod dece. Ugrožena su posebno deca između 6. i 13. godine prema njihovim istraživanjima. Koliko je u stvari, sad se mi pitamo, ta online nastava dodatno pogoršala vid kod naše dece? Kakve posledice će na dečiji vid ostaviti sindrom života u zatvorenoj kutiji? To pitamo oftalmologa, doktorku Katarinu Misailović. Ona je moja gošća. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Hvala vam što ste ovde. Kada pročitamo nešto ovog tipa, onda se zapitamo, pa je li moguće da sad ta korona utiče u stvari na sve? Ona utiče na suštinski kvalitet našeg života. Ali se sećam da smo o očima pričali pre malo manje od godinu dana, kada smo i počeli priču o koroni, kao organ koji prvo ne smemo da diramo. To je bila prva stavka koju su nam rekli svi epidemiolozi. Ne smemo da budemo blizu nekom da nam ne bi bilo kakva kapljica ušla. Jel se sećate te priče da može i preko očiju da se prenese infekcija? Hajde nam objasnite šta se promenilo u tom smislu prenošenja virusa preko očiju. Još uvek se ne zna dovoljno. Istražujući broj članaka koji postoje na tu temu baš za ovaj naš razgovor, videla sam da zapravo, verovali ili ne, skoro 30.000 članaka medicinskih istraživanja su objavljeni u raznim naučnim časopisima u poslednjih pola godina. Od toga je vrlo malo članaka iz oftalmologije. I mi svi oftalmolozi verujemo da smo malo skrajnuti u ovoj epidemiji, što nam naravno ne daje za pravo da budemo izolovani od svega toga, pratimo šta se dešava. Postoje negde podaci da čak 20% zaražavanja može ići preko konjuktive, preko vežnjače. To je sluznica oka koja je bogata krvnim sudovima i koja može prenositi i druge viruse, pa i ovaj. Dobro, znači, ništa se nije promenilo. I dalje, iako se ne priča mnogo o tome, i dalje ne smemo da diramo oči. Ne bi trebalo. Tako je, ne bi trebalo. E sad, naravno, šta se promenilo jeste da se sad u toku ispoljavanja raznih simptoma i znakova bolesti primetilo da to nije samo konjuktivitis, da nažalost postoji i ozbiljnije manifestacije bolesti koje će zahvatiti oko, a koje se sad odnose na mrežnjaču kao glavni nervni deo oka ili sam vidni živac. Postoje zabeleženi slučajevi zapaljenja. Hoćete da kažete, ako se korona u naš organizam unese putem oka, onda može da izazove konkretno probleme na oku velike. Ja sam to tako ja dobro razumela. Tako, Jovana, ali zapravo se tu još uvek ne zna da li je to sad nekakav imunološki odgovor na virus pa se pokrene odgovor u oku. Pitanje je da li to mora biti uopšte unošenje virusa putem sluznice oka, to je vežnjače ili konjuktive, ili je to odgovor delova oka na celo dešavanje u organizmu? Da, pa treba će izgleda godine da prođe da bismo shvatili šta je to što nam se dešavalo u ovom trenutku. Pa dobro, svi znamo da je ovo velika nepoznanica. Jeste, da, i mene u jednom momentu nekako dobijete nadu, ima vakcina, vakcinisat će se ljudi, bez obzira na sve probleme. Evo, malo prečitam vest da Evropska unija i kompanija AstraZeneca nisu uspeli da postignu nikakav napredak u razgovorima o odloženim isporukama vakcina protiv korone. To je sinoć saopštila Evropska komesarka za zdravstvo i istakla je da Evropska unija od AstraZeneca traži jasan plan za brzu isporuku doza koje je taj blok rezervisao za prvi kvartal ove godine i uglavnom tu se sve usporilo kada je reč o vakcinaciji u Evropskoj uniji i mislim da smo zapostavili smo bolesti koje su nam poznate bile do sada. Okrenuli smo se koroni. Svaki problem u našem organizmu
vezujemo za koronu. I oni koji su preležali koronu kažu pa to je sistemska bolest, sad me boli glava često, pa me bole ruke, pa me bole noge, pa osjećam neku mučninu, pa boli me želudac, sigurno je od korone. Da li zaista ta korona na sve utiče u našem organizmu, pa i na vid? Ili smo zatvoreni, kao što sam rekla u najavi, u toj kutiji i imamo karantinsku kratkovidost? Da li će kada prodišemo, izađemo napolje, taj vid da se vrati? Je li tačno ovo istraživanje koje nam stiže iz Evrope? Istraživanje, videli ste, vrlo novo. I pokreće sad opet poglavlju čitavo u oftalmologiji i svašta će korona da pokrene. Jeste interesantno, ja nisam lekar koji smem baš da kritikujem tako veliko istraživanje, ali opet mogu da imam neko svoje mišljenje. Urađeno je na velikom broju dece istraživanje, tako da to daje težinu istraživanju. Ali ima nekih zamerki kao što su visina kratkovidosti o kojoj govore i način na koji su dobili podatke. Dečije doba je stvoreno da daje i lažne kratkovidosti. Deca do 14 godine imaju jak refleks akomodacije. Čak se smatra da je taj, to je refleks oka za gledanje na blizu. A u stvari, samo da kažemo gledaocima, dakle, naučnici tvrde da se pojavio, oni su ga nazvali sindrom karantinske kratkovidosti, najviše kod dece između 6 i 13 godina. Jeste, to jeste, da ne zvučim surovo, interesantno nama medicinski gledano i ozbiljno zabrinjavajuće ako postane tačno. Samo da malo vratim priču unazad, populacija azijske dece inače je u visokom procentu kratkovida u odnosu na evropsku decu. A zašto? Jedno je objašnjenje način života, a drugo mora biti da je i nešto u genetici. Jer je jako velika razlika, odavno istaknuta. U Japanu imate procente kratkovidosti koje u dečjoj populaciji idu tu 100 i recimo 80, a umeli su da iznesu i radove sa 90% kratkovidosti u školskoj populaciji. To je znači kad uđete u razred, imate troje dece koji nisu kratkovidi. Da. To kod nas zaista nije tako. Ali čekajte, šta znači način života u Japanu? Oni objašnjavaju tu kao da oni žive u kutijama. Mislim, to je odavno usvojen neki tužan termin, deca žive u zatvorenoj kutiji. Pa da. Žive u zatvorenom prostoru, u kući, okrenuti ekranu nekom. Verovatno, deca sa standardom koji postoji u Japanu da mnogo lakše i brže dolaze do svih ekrana nego kod nas. Moguće da su zbog načina života više u kući nego u druženju i napolju. Ja imam veliki optimizam da će se naša deca spasti od toga. Pa ja nekako imam utisak da naša deca koliko toliko imaju normalan život. Sa sve, pričam o školarcima, sa sve skraćenom nastavom i tako dalje, ali nije to totalna izolacija i nije to totalni karantin i barem nije ono što smo imali u martu i aprilu prethodne godine. Ali me interesuje, popustili smo, gledam i po sebi, dajemo deci tablete i više nego što bi trebalo, zato što preko tableta oni mogu da imaju online nastavu. Mogu da komuniciraju sa učiteljima, učiteljicama. I sad taj tablet na mala vrata ulazi u dečiji život kao sredstvo koje služi za školu. A nije nam bio ni u planu da ga stavimo na to mesto. A onda se premesti i u zabavu. Pa malo posle škole da se opuste deca. Malo ili malo više. I onda to pređe u ozbiljno mnogo vremena. Ja inače dosta radim sa decom, tako da svakodnevno odgovaram na pitanje, recite mom sinu, mojoj ćerki, koliko je to vremena dozvoljeno. Nema tu jasnih preporuka, ali idealno bi bilo da se ne premaši više od 2 sata dnevno pred kompjuterom za sve što nije obaveza škola i praćanje nastave. A kako sad?
A kako za to? Neće oslabiti vid ako prati školu na tabletu, jel? Zapravo, ta vremenska ograničenja su važna. Važno bi bilo i da se prave pauze između gledanja u ekran. Taj školski čas koji traje 45 minuta nije slučajno napravljen u tolikom trajanju. To će naše kolege neurolozi još bolje reći od mene. Smatra se da moždana aktivnost svakih 45 minuta upadne u nešto što je početna faza uspavljivanja. E sad, ako vi mozak terate da u toj fazi, a deca će ga uz igrice vrlo rado terati da prebrode tu fazu, koje naravno nisu ni svesni, smatra se da se time još više doprinosi umoru. Ali gledanje u ekrane aktivira jako akomodaciju koja se objašnjava kao razlog zašto se oko u dečijem dobu usled refleksa akomodacije isteže i počinje da raste i na taj način raste kratkovidost. To je jedno od starih objašnjenja za porast kratkovidosti koji je sad opet došlo na red zato što su deca zatvorena u male prostore. Za kraj me interesuje da li ta kratkovidost, ako danas rešimo da sve dovedemo u perfektno stanje kada je reč o tajmingu, o izlaženju i tako dalje, da li ona može da se popravi kod dece? Dakle, sad je dete kratkovido, pa ako bude živelo kako treba, manje gledalo u tablet, jer kad kažemo tablet, mislimo i na mobilni telefon, jel tako, i na kompjuter, to je sve što je ekran, što ima to plavo svetlo i blizu. Jel može da se popravi vid? Ako je stvarna kratkovidost, nažalost ne. Ne može, jel? Ako je kratkovidost koja je potvrđena parametrima koji su urađeni u širokoj zenici, to je objektivan način da se uradi potvrda dečje kratkovidosti. Jer bez širenja zenice kako je urađen taj rad, to je stvarno znak pitanja šta je stvarna. Možda je to samo lažna kratkovidost kao signal preterane akomodacije koja se hoće opustiti kako deca relaksiraju taj svoj ritam rada na blizinu. Ako je stvarna kratkovidost, nema joj leka. Može samo da se pogoršava ili ako imamo sreće da stane na tom stepenu gde jeste. Na koliko meseci ili godina treba da vodimo decu na pregled kod oftalmologa? Koji je to prvi moment kada svoje malo dete treba da dovedemo kod vas? Postoji taj plan sistematskih kontrola koji se, ako niste ništa uočili kao roditelj, radi u trećoj, četvrtoj godini. Sledeći je pred školu. I sledeći je negde krajem osnovne škole, ukoliko opet ništa vi ne primećujete u školi, nastavnici ili samo dete da se nešto žali. Dobro, a zašto idemo u trećoj, pa pred školu, pa onda posle škole? Što imamo tih 8 godina pauze? Jesu te godine važne za razvoj? Jesu. Te godine su u stvari najkritičnije za porast kratkovidosti ili za pojavu kratkovidosti. Pre 20 godina kratkovidosti su se vrlo retko javljale u predškolskom dobu i obično su se javljale ako deca imaju svoje genetsko opterećenje. Neko od roditelja, baka, deka ima visoke kratkovidosti, onda oni vuku genetiku za to. U današnje vreme vidite da zaista, i ja srećem, zaista sve više dece koja su u tom predškolskom uzrastu polako postaju kratkovida. To jeste signal. Da. Ako možemo da sprečimo, ne bi bilo loše. Što više aktivnosti van kompjutera i van ekrana sa zabavom u prirodi, to je lek. Hvala vam mnogo na gostovanju i na svim savetima.